Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli na isto mesto, samo što uopšte nije isti dan. Ovaj video snimam dan nakon što sam snimila prethodni koji ste gledali juče. Ukoliko ga niste pogledali, bacite pogled, mislim da je zanimljiv. Ali sam u tom videu najavila da će ovdje biti i deo hola iz Amerike, međutim neće zato što nije stigao paket, tako da ćemo to ostaviti za neki od narednih holova. Tamo da ima materijala, s obzirom da i ovdje ima dosta toga, ne sad nešto previše, niti sam kupovala neke bespotrebne stvari, vidjet ćete u nastavku šta je sve, u principu korisne stvari i nešto što je to, mi volimo da koristimo. Ja ću prvenstvo, kao i uvek da dam, saradnji, ovo je By Magic i ja sada već mogu objaviti s obzirom da su me zamolili da ne objavljam ništa dok oni ne budu objavili na svom profilu. Šta bi to bilo, okej. Radijatori su mi poludili. Dakle, dok ne objave oni na svom profilu, ja mislim da su mi rekli 3 nova mirisa da imaju. Eto, zamolili su mene da ne objavljam ja na svom prvo, jer naravno to je njihov brand, pa onda nakon njihove objave objavit ću i ja. Ali ćemo sada, s obzirom da je četvrtak prošao, definitivno da vidimo šta se ovdje nalazi, koji su to parfemi. Izvinite na lupnjevi, ne znam šta se dešava. Ne znam šta se dešava, vjerovatno neko usisava dole. Što se tiče moje trenutne poručbine iz ovog mjeseca ili ti za ovaj mjesec, sad ću vam pokazati šta sam ja to izabrala. Šta sam izabrala? Ovaj, najomiljeniji ikada By Magic parfem C, njega sam uzela, drugi samo što nisam potrošila, pa ne skoro, ali ne znam, u nekom periodu, možda pre par mjeseci, možda u decembru, nisam tačno sigurna. Gledali ste u potrošenim proizvodima da sam pomenula ovaj parfem, znači jednu bočicu sam potrošila, a naručila sam još jednu i ovo je Tom Ford Vanilo, tobako vanilo ili tako se nešto zove, čini mi se. Želim da imam oba u šteku, iako ovaj imam već jedan. Ali što je sigurno, sigurno je kad nešto volim, zašto nemati to u više nekih rezervi. E sada, samo da nešto ne propustim. Pročila sam još jedan mist. Ja ovaj mist toliko koristim u posljednjih, pa recimo mjesec dana. Obožavam da ga naprskam po pidžami, po telu, posle tuširanja, onako pred spavanje, tako me nekako i umiruje. Mnogo je lep miris, dakle mnogo je lep miris. Ovo mi inače mist verzija parfema Red Sun, dakle nalazi se u tom delu gde je Red Sun parfem, pa ja mislim da tu ima nekih opcija, bar su mi tako rekli. Ako ne možete slučajno da ga nađete, slobodno mi se javite da rešimo problem. Dakle, može da se doda u vašu poručbinu. Već sam imala takve situacije da nešto nije bilo dostupno, da nešto nije moglo da se vidi na sajtu i onda ja njima javim, bez problema se doda, tako da slobodno javite, nemojte se ostručavati. Ovo ne propustite sada za proleće i za leto, prelep je, prelep, Red Sun se zove, dakle baš onako, pardon, ispala mi je kutija, baš onako me asocira na lepo vrijeme, leto, sunčanje i sve te neke lepe stvari. Ja sad ne znam šta je u kojoj kutiji, tako da ćemo da krenemo redom. Aha, ovo su dva nova koje do sada nisam imala. London Berry i 5x5. Ovo bi trebalo da je Chanel, čini mi se da je po Chanelu rađeno, Chanel 5. A ovo je London Berry Burberry ili tako nešto, čini mi se, ne mogu da se setim. Ja mislim da sam ovaj parfem nekada imala, dakle ovo su potpuno dva nova, do sada ih nisam koristila. Wow, 2000-te, period između 2000-te i 2005-te, 6-te, 7-te godine, hello, wow, ovo mi je ljubav na prvi pogled, ono sam Zlatibor, 100%. I ovaj, ju što lepo miriše pudarasto. Čekajte. Ja nešto nisam ljubitelj Chanelovih parfema. Ne leže mi. Nekako ne idu uz mene. Ne znam koji je ovaj. Toliko je svež kao svež opran veš. Prelep je. Prelep je. Ljudi, molim vas zapamtite.
Londonberry i 5x5. Predivno, gdje su bili do sada? Gdje su bili do sada pa ih ja nisam naručivala. Ovo su već poznati koje obožavam, trošim, sve ih trošim, ali neke naravno malo više zato što mi kroz godišnja doba leži neki drugi parfem više nego što mi je ležao u odnosu na prethodno godišnje doba. Dakle, recimo parfemi za zimu su mi malo teži, jači, možda malo slađi, a sada za proleće i za leto volim te neke pa i vesele note i možda čak i sa dozom cvetnih, zavisi koje su, i definitivno sveže. Kristal, Luna, ne propustite Lunu, i Me Amore, znači zapamtite, ta dva su mi savršena. Kristal sam jedno vrijeme nosila sa sobom na trening, kad sam išla stavljala sam ga u bočicu, u onaj neseserčić koji imam, i to sam nosila i mogu vam reći, primećivalo se u teretani da neko lepo miriše. E, sada nosim, čini mi se Blue Sea, mislim da je taj. Zatim, Blue Sea puta 2, ovo mi je klasično proleće i leto u bočici, kao i Insomnia. Dakle, ova dva parfema, Blue Sea i Insomnia, ili ti Light Blue i Crystalline Bulgari, su vesnici proleća po mom mišljenju, tako da sam se obezbedila sa još po nekoliko komada. Zatim, Perdone, kaže Dragana što je lepo ovaj Perdone parfum, prelep je Perdone, i ovo sam joj poklonila sada kada je bila kod mene posljednji put, već pre skoro mjesec dana kako leti vrijeme. Dakle, Perdone Party, ovo je Euphoria CK, to sam potrošila i naručila sam novi, i Lady Billion, nisam sigurna da li ovaj parfum imam, nešto mi se činilo da nemam, sada sam toliko se po jednim ovim špricanjem, ili koliko sam puta špricnula, ja mislim samo po jednom, preplavljena, koliko su drugačiji, koliko su lepi, ovo toliko čisto miriše, 5x5, oduševljena sam, i evo ih, tri nova, jo, prelepo, nemam ni jedan od ovih, mislila sam da na jedan koji novi su mi rekli da među tim u stvari za koje su mi rekli da su novi, ja sam se spetljala, mislila sam da imam jedan, ali ovo su tri potpuno nova. Wow, dakle imamo Violet ili ti Violet, evo ga, Kirkaldi, da li se tako čita, pretpostavljate, ovo je Kirke, i ovo je Red Bakar ili ti Bakarat Ruž, parfum koji ja ne podnosim iskreno, ne zato što je parfum ružan, ja bih jako voljela kad bih mogla da nosim te parfeme, ali je meni od njih muka, proizvedu mi mučninu, dakle ta gorčina u parfemu meni proizvede mučninu, šta letiš, Bože. Probala sam par puta, čak to su bili neke varijacije na temu, mislim da neki Zarin parfem ima taj neki gorak miris, i ja sam ga probala, znači isto sam ga ovako prsnula, ma došla sam kući, umivanje, skidanje, pranje, ruku, samo da što pre otrgnem to. Tako da, što se tiče ovog, ja mogu da ga probam i da vam kažem da li su skinuli taj parfem. Hajde ovako da ga pomirišem. Ne osjetim ništa. Dakle, baš se ne osjeti, nije prsnuto ni jednom, tako da neću vam sad pričam da li miriše ili ne. Violet, ne znam uopšte koji je. Čekajte da začas uđem na njihov, to jest u mail dopisivanje sa njima. Opa, stigla mi je i uplata za YouTube, obaveštenje. Sad ćemo da vidimo koje su tri nova. Pa nisu mi ovdje poslali. Dakle, Kirkaldi je Kirke. Ovo je Bakarat Ruž, a ovaj ne znam koji je, moram da ih pitam, i želim definitivno da ga prsnem. Violet zvuči jako lepo,
Silvana Hello. Jao, proleće i livada sa cvećem. Čekajte, da nije ovo ultraviolet, violet, od Paco Rabanne? I da li je to uopšte na ovo, ovo je taj parfem, imala sam ga nekad, loptica koja se ovako pritiska. Uuu, jako, jako liči na taj, evo nisam sigurna, proverit ću, pa ću vam ispisati ovdje da li jeste. I da li je ovo nov parfem ili, jer rekli su šalju mi tri nova. Sve ove znam, a ova tri su bila spakovana zajedno. Ju, ovo je taj parfem, znači 99,9% sigurna, što bi značilo koliko dobro skidaju mirisne note, to je neverovatno. Dakle, ljudi su ludi što se tiče, u pozitivnom smislu, što se tiče posla, kako ga dobro rade. 100% sigurna, zaboravite 99,9%. Znači, ja ovo me bacao u neki početak 2000-ih. Mislim da je taj parfum tada izašao. 2000, opet ću druge, treće, tako nešto. Jao, baš sam se lepo razgalila ovde i kad smo pogledali šta je to stiglo od By Magica, idemo dalje. Tamo ću da ponesem na Zlatibor neke stvari, vjerovatno ću da ponesem i mist. Kažem, navikla sam nekako da prskam sada odmah posle spavanja, pre spavanja, a posle tuširanja. Tako da ću nastaviti sa tom tradicijom i sa korišćenjem ostatka. Tako da, eto, to bi bilo to. Hajde da sada krenem na ovaj deo, sam svoj majstor, sama sebi otišla i kupila. Prvo ću vam pokazati Kineze. Dakle, kod Kineza volim da odem, ne volim tamo da kupujem sve i svašta. Volim tako neke stvari koje, pa hajde da kažem, nisu nešto što se koristi za pravljenje hrane, mada sam kupila jednom prilikom špatulu onu kod Kineza i raspala se vrlo brzo posle 2-3 upotrebe. Tako da više te stvari volim da kupujem da nisu made in China, ali danas je sve made in China, tako je, pa i ovo. Sad ćete se pitati šta je ovo, ko razume shvatit će. Išla sam sa namerom kod Kineza da kupim ovu stvar. Evo vidite kako izgleda, to se mota na kosu. Nemam danas frizuru, definitivno mi je kosa svezana u šnalu ili ti pokupljena u šnalu, a šta bi ovo bilo? Pade meni na pamet da, to jest ja mislim da sam ovo videla negde na Instagramu i onda sam screenshotovala i pitala da li, ok, pitala da li neko zna gde ovo ima da se kupi. Dobila sam većinu odgovora kod Kineza, neko mi je odgovorio AliExpress, mislim da su 2-3 odgovora bila ta, bio je Aleksandar Cosmetics, bio je DM. Ovu DM košta 1200 dinara, ne znam da li postoji neka razlika, ali ja moje kupih kod Kineza, neću da se obavezujem na vernost ako neću da koristim. Šta se s ovim radi? Podeli se kosa na dva dela i onda se ti pramenovi jedan po jedan motaju oko ovoga. Ova šnala služi da bi se ovo pričvrstilo gore i dobijete ovako dve trake za kosu koje služe za uvezivanje ovih krajeva. Ja sam sa ovim mogla da spavam, s tim što sam ja to nekako uprala da mi bude iza ušiju. Sad, jastuk na kom spavam je prilično mekan, još one svilene jastučnice, bože, bože, šta sam radila do sada, zašto ju do sada nisam uzela, su toliko mekane da ja uopšte nemam osjećaj da ležim, imam osjećaj da spavam na oblaku otprilike. Tako da, super mi je ispalo za prvi put, kako, od koga je dobro, ja sam totalni antitalent što se tiče pravljenja tako tih nekih klasičnih frizura, prosto nisam u tom fazonu, evo vidite sada na što liči moj repčić, frizurica ili šta god. I tamo ćemo malo da je popravimo, evo ga, šta li sam sad uradila. Ali ja odoh kod Kineza po to, kupih, veni vidi vici, kupih, odradih sve što treba i dođem kući sa
od 400 dinara. Tako da to bi bila prva kupovina. I ok je za sada. Zatim, ovo nije torba koja je kupljena kod Kineza. Ovo je poslednja ili pretposlednji deo onih vlogova sa Sicilije. Kad smo išli tamo smo bili do outleta. Pogledajte ako budete planirali da ove godine možda letujete. Ja ću gore da vam linkujem taj, da kažem eto konkretno vlog iz tog outleta, ali imate čitav serijal mojih vlogova sa Sicilije, onako snimano, opušteno, ništa profesionalno. Ja nisam travel vloger, tako da znate, ja samo prosto uživam putovanjima i eto, beležim neke kadrove lepe da možete da ih vidite. A zašto sam vam ovo pokazala? Želela sam da kupim neku maramu koja ima evo ove boje, belu, brown, crnu. I šta ću ja uraditi? Sad ću vam demonstrirati, s tim što naravno neće ovo da bude ništa sada precizno. Malo želim eto da obogatim svoje torbe. Ja planiram da to uvežem oko kaiša. Dakle, evo nekako ovako. Pa ću onda to da vežem. Mogu da napravim i mašnicu. Nisam je sad lepo ni rasporedila kako sam htjela. Ali otprilike, znači bit će ovako, samo bit će duža i bit će to mnogo, mnogo slatko. Zašto da ne? Ja čak volim da te marame koristim ranije, sećam se, volela sam da nosim oko ruke, pa ovdje, oko zgloba. To mi baš bilo jako, jako cool. Znači pre cool zapravo. Tako da možda se budem vratila, s obzirom da volim te neke inovacije što se tiče stila, ne pratim nešto slepo trendove, ako mi se nešto svidi da, ali samo zato što je trend, a meni je užasno, to se neće desiti da ja kupim i da nosim. Kad smo već kod Kineza, malo pre rekoh, nisam, kažem, ne izvinite, da li sam kupila kod Kineza? Bože, jesam. Ovo sam kupila kod Kineza, ali ovo je bambus. Dakle, ovo je pravljeno od bambusa, jako kvalitetno deluje kad se pipne i kupljeno je, kažem, kod Kineza. Volim ove varioče za mešanje, ne oštećuju i mnogo su mi zgodne za razliku od nekih kašika. Više sa tim kašikama klasičnim niti nešto spremam, niti radim, osim kad jedem nešto čorbasto. Dok sam bila tamo, vidjela sam ove preslatke čarapice koje ću da nosim na one UGG papuče, vidjet ćete ih u Fashion Hallu ako ste me zapratili na Instagramu i ako se tamo družimo, onda ste ih već vidjeli i tamo u jednom reelu, a taj reel sam objavila, shorts u stvari ovdje na YouTube-u, pa možete pogledati, to je simpatično, traje 20 sekundi, njih sam eto isplanirala za taj moment sa papučama. Tako da 150 dinara je ovo koštalo, varioča je bila 120. Posljednja stvar koju imam od Kineza su minjušice. Izgledaju ovako, ali ja ću vama da ih izvučem da bismo vidjeli kako su zapravo. I tamo ni ja da ih vidim, naravno da ih nisam tamo otvarala. Izgledaju ovako, kao neka suzica, recimo oblik. Bilo je ovakvih i većih, ali iskreno mislim da bi mi to bilo previše. Previše teško. Ranije sam voljela da nosim i te teške minđuše i otpadne mi uvo. Nema potrebe za tim. Zaista mislim da mogu da se snađem i sa lakšim. Sada već, to jest davno, davno, davno već biram komfor iznad nečega što je samo lepo. Tako dolevam mnogim lepim štiklama koje sam videla, cipelama na štiklu, čizmama itd. itd. Uglavnom sam u ravnom i u patikama, ali kažem komfor pre svega. Nisu teške, zato što mislim da čak i nisu od metala nekog teškog. Nisu ni od drveta, ali opet mnogo laka varijanta za nošenje i eto. Verovatno ću da ih ponesem na Zlatiborčić, to jest ja sam, ako je sve bilo kako treba, danas već na Zlatiboru. Da li da pređemo na brzinu Pepko? Samo na brzinu Pepko, mislim da su ovo jedine dve stvari koje sam uzela. Već jednu ovakvu teglu imamo. Ovo je tegla koju sam namenila da nam pravim neki puding sa čija semenom. I to ćemo da jedemo kad budemo postili. Stvarno će biti jako ukusno, sudeći po onome što će ići unutra, ali o tom potom snimit ću vam i to.
Pa eto, uzela sam da imamo dve identične. Sad, šara na toj koju već imam nije ovakva. Neki drugi je cvet, ali nema veze, bitno je da je isti oblik. I ovo vam je koštalo 150 dinara, tako da nije uopšte skupo. Vidjet ćete u nastavku još jednu blok turpiju. Odustala sam od traženja blok turpija, nigde to nisam našla, one koje sam imala totalno nisu služile ničemu i to sam bacila i malo pre sam naišla na blok turpije u Pepku, ali sam kupila i u Liliju. Ovdje imate dve, što se može vidjeti iz priloženog, hoćeš fokusirati. Evo ga, dakle dve sa četiri različite strane. Meni je bitna mi je ta neka strana koja je baš za buff, dakle za to neko poliranje ili kako god. I dve imam strane koje su kao grublje, ovo je super. Dve strane grublje i ova je buff, a ovo je polish and shine. Sam rekla koliko košta, 180 dinara set od dve. Radujem se zaista da probam, pa ako valja nečemu da vam kažem. Ajde da dohvatim ovo što sam uzela u DM-u i da vam pokažem i to. I onda na kraju ostaje Lilija. Tararam, da li sam ubola dobar omekšivač? Mislim da jesam, sudeći po natpisu Ayurveda. Ayurveda, da li se tako čita, pojma nemam, ali ja nisam mislila na ovo. Ja sam baš mislila, kad sam vas pitala kako miriše taj tirkizni, mada i ovo je tirkizna boja, sasvim se slažem. Ona je možda više svetlija tirkizna, ova je onako baš prava. Ja sam mislila na one koji sam vam pokazala skoro u nekom holu, da li je to bio hol od prošle nedelje, pa jeste, mislim da jeste. I onda ste mi odgovorili da sam pogrešila, da to nije taj na koji ste vi mislili da je dobar, da je ovaj jako lep. Ja sve što mi kažete da je dobro, ja to kupujem. Interesantno, nema onako jak miris. Rekla mi da uopšte ne miriše ništa posebno, ali verujem vam na reč. I sve sam oprala što sam imala, ovo ćemo definitivno da probamo kad se budemo vratili sa ovog našeg kraćeg puta. Tako da ćemo ostaviti to za tada. A ovo je novo, čini mi se da ovo nisam vidjela, bar ja. Mada nisam skoro ni gledala deterđente u DM-u. Blossom Secret se zove. Delo je jako lepo, isto kao neko prolećno cveće, miris prolećnog cveća. Ovo je deterđent za pranje veša u boji. Ja volim da kupujem ove manje i omekšivače i dezodoranse, da, i deterđente. Brže se potroše i onda mogu da probam nešto novo, a sa druge strane nekako imam utisak da su koncentrovanije ove manja pakovanja. Ovdje imate 1 litar ili 1 litru, upiše limited edition, da, ovo je vjerovatno sad skoro stiglo, za, kažem, obojeni veš do 60 stepeni, mada ja obojeni perem na 30 ili 40 u zavisnosti od toga šta je u pitanju. Ovo me je privuklo samo tako, da ne vidim kako je ovo izgleda, pomislila sam da je nešto za jelo, ali nije. Dakle, kokos i mango, u pitanju su ove korpice za WC šolju koje bi trebalo da mirišu na mango i na kokos. Osjeti se, ali mi verujete, ja se iskreno nadam da će ovo potrajati bar eto par dana da bude svežina, ne ono kao izvukla sam ga, sad miriše i onda sutra da ništa. Ako je dobro, ovo ću odmah da stavim danas, ali u stvari neću, zašto bi stavljala danas, a mi nismo tu, već ujutru putujemo. Neću, kad se budem vratila, ovo ću otvoriti. Ako je dobro, nakupovat ću se, zato što uopšte nije skupo, a obožavam ove tropske mirise. Uzela sam nam jedan vlažni toaletni papir, to svakako volim da imam i za puta i ovdje za kuću, Deluxe Kašmir se zove, jednu već imamo samo u nekom drugom mirisu, enog u kupatilu, a ovaj neotvoreni ću da ponesem tamo, pa nikad se ne zna, treba imati tako za pute neke stvari, tako da eto, to sam nam uzela. Inače, u DM sam išla zbog jedne stvari, super. Zbog jedne stvari sam, a ta jedna stvar se nekako pretvorila u dve takve stvari koje sam zapravo tražila. U stvari ja sam tražila jednu tu, ali dve sam takve kupila tog tipa. Zato što se nisam mogla odlučiti. Nema nigde klasičnog mleka za kosu, a da nije ono baleino plavo na pumpicu. Probala sam ga, ništa mi nije radilo, apsolutno bačena para. Tako da sam uzela, vidite kog je izgleda, dakle ovo se
prska na pumpicu. Meni i treba nešto što ću posle pranja da naprskam na dlanove i da rastavim to između pa da prođem po kosi. Eto, tako nešto nemam. I šta sam ja ovdje uzela? Sad ću vam reći. Uzela sam Balea Natural Natural Beauty Fluid za krajeve. 100 ml bez silikona, dakle to vam je ovaj žuti za krajeve. Dakle, to ću koristiti eto na krajevima. A ovo je sprej za kosu 5:1 za svilenkasti kraj. Sjaj. Hoće li pročitati normalno? Za beživotnu i kosu bez sjaja, meni ne treba za život i za sjaj, toga imam, ali kaže da daje tu mekoću, da kažem, meni sve, ja sve to imam sa svojom kosom i s ovim što koristim, ali fali mi taj jedan proizvod koji više nemam. Sve sam nekako ta mleka potrošila, više ne mogu da se setim ni šta sam koristila, baš tog tipa. Ako imate neku preporuku da nije Baleino mlijeko, ono plavo u okrugloj kao jednoj bočici, slobodno mi pišite. Rado ću probati vaše preporuke. O bože, ovo sam uzela u Maxiju, šta li mi radi ovdje, ali nije ni bitno. Imate ovu i u DM-u. Kaže Tempting Tropical and Coco. Ok, ovo je kokos i... Samo što je ovo pirinčano, jao kada... 3,3% pirinča, ja to sada ne koristim i ne konzumiram, nema veze. Može ovo dugo da stoji, rok mu je do 3.10.2024. godine, pa u jednom trenutku ću moći, mada sad kad budemo postili morat ću da koristim za razno razna spremanja te napitke, tako da, eto, poslužit će svakako. E sad, ako me pitate zašto sam ovo kupila, reći ću vam, ali ne u ovom videu, reći ću vam da je ovo sjajna stvar, a uzela sam dva, ima još jedna vrsta u DM-u, ovo je Relax, ovo je Soft, dakle Relax i Soft, ovo su dezodoransi u kremi. U tom videu prvi utisci o novim proizvodima, čućete moje utiske o ovome, ali možete pretpostaviti s obzirom da sam kupila dva nova kakvi su, ali ovo je, ja mislim, i novo pakovanje, s obzirom da je sada drugačiji mehanizam. To koje ja koristim je prilično davno uzeto, tako da neću da pričam kakvi su baš konkretno ovi, nego kad bude došao taj video, a ja ću među vremenu da probam, da istestiram i ove i da vam onda dam baš potpuno onako jednu lepu recenziju. Međutim, zadržat ću se tu. Ostaje nam Lili. Ostaje nam Lili i to bi onda bio onako jedan kraći, zanimljivi holić. Ja mislim sa dosta korisnih stvari, baš onako, jedva čekam da ih bacim u upotrebu. Elem, ja sam negde zaturila svoju drugu bateriju za kameru. Srećom pa je to ona zamenska, nije baš Canon. Canon je i skuplja i malo je teže doći do nje, a gde sam to zaturila nemam pojma. Znam da nisam menjala baterije kad sam bila u Nišu, iako sam ponela to tamo. Tako da, verovatno će se pojaviti kad je budem najmanje tražila, ali sada moram da se snađem sa ovom jednom ili dok ne budem kupila neku drugu. Nova pufna, uzdek, zato što sam ih vidjela da ih ima, reko ajde, taman mi je ona Oriflame već za bacanje, iskoristila sam je i ovo je, ma mislim, lufa pufna za tuširanje, ja bez ovoga ne umem da se kupam. Bravo, ja sam se baš lepo ispomešala. I ovo sam kupila u DM-u, ovo su vam tablete za čišćenje sudomašine koje se koriste jednom mesečno. Raznorazne sam isprobala, sve su bile dobre, tako da nemam neku zamerku, koje nađem te kupujem i to je to. Kupovala sam i Lidlove, možda mi se one kao najmanje sviđaju, bilo ih je 6 u pakovanju, evo u ovom pakovanju ima 3. Zatim, brkovi treba da se skidaju, brkovi se trebaju skinuti, hoću li ih skinuti nekada i zašto ne, uzela sam ove trakice za skidanje brčića, šalim se za lice, to su Velneine, ja nisam sigurna da li sam nekad koristila Velneine, 20 ih ima, ali izvukla sam ovo i kao što 20, ove su samo dve, ovo su maramice za posle depilacije
I ovo ću večeras da probam. Ja mislim da više nemam ni jednu ovu tračicu. Mislim da imam samo vosak. Nemam ništa protiv voska. Vosak je najbolja varijanta za mene da se skinu. Ali, eto, kupila sam i tračice. Mislim da imam samo još jedan jedini ili čak ni jedan, tako da sam dokupila omiljene brijače. Potrošna roba, ne dajem nešto para mnogo na ove stvari. Ovdje imate 4 u pakovanju i odlični su. S tim što se ograđujem, ja ih koristim samo za pazuh. Dakle, ne brijem noge, ništa, znači kolena također spadaju u deo noge, jel tako? Prepone, ništa, samo pazuh i meni su okej. Mislim da su oni promijenili ove maramice. Ovo su ranije bile roze i plave i ja imam još uvijek to pakovanje. Sad neka mi neko kaže da li su promijenili ili su ovo ili ovo kao neka nova vrsta. Jer ja u Liliju nisam našla ni te roze ni te plave koje sam ranije kupovala. I to su mi ubedljivo omiljene maramice za skidanje šminke. Dakle, te plave pogotovo. A ovo, ne znam da li sam ikad kupila, da li sam koristila, moguće da jesam. Evo je blok Turpija. Toliko vrišti ova narandžasta boja uživo, baš je onako fluorescentna, malo je naporno gledati u nju, znači kad budem turpijala nokte, gledat ću u plafon. Ali evo, to je Turpija koju sam kupila, jedna jedina, ne možete promašiti u Liliju, 21 je brand, Lilijev je brand, pa ćemo da vidimo. Dakle, nemam predstavu koliko je, znači ipak mi treba neka granulacija, da nije ono totalno flat kao što je bila ona iz DM-a, ono je bilo strašno, mada tu iz DM-a sam vidjela i u Liliju. I naravno sam je zaobišla u širokom luku. Uzela sam novu Turpiju za pete stopala, kako god. Velneina je u pitanju, dakle baš njihov brand. Sa jedne i sa druge strane ima. I super mi je ova stvarčica kačenja, što može se okači da se suši s obzirom da je drvena. Ne znam gdje će okačiti, u stvari mogu. Ajde, mogu, mislim da mogu. Ali vidjet ćemo kad budemo odradili novo kupatilo šta će tu da bude i da će biti mesta. Uzela za svaki slučaj jedan tonik. Volim, ovo je moj omiljeni povoljni tonik, ako mogu tako da se izrazim. Super je, odličan sastav ima za taj novac, je super iška. Ali generalno volim da isprobam razno razne tonike, i skuplje i jeftinije. I uzela sam Biotenovu micelarnu, to jest micelarni gel za čišćenje, Hydro Excel se tako zove. Izgleda ovako, s obzirom da sigurno mnogo dopala ona Biotenova kremica za lice. Rekao, ajde da probam. E sad, nisam čitala sastav, ili jesam. Jesam, izvinite, ne, čitala sam sastav. Ako se dobro sjećam, nema alkohola. Da. Čak on je neki alkohol koji je na biljnoj bazi, dakle biljni alkohol, on nije toliko loš, ali baš kad je onaj, kažem, industrijski, kako god želite da ga nazovete, nije mi baš nešto omiljen, to jest ja ga izbjegavam, a svi smo mi različiti, ne znam da li baš nekome može toliko da prija kad u proizvodu na drugom mjestu bude alkohol kao sastav. Eto, ja ne znam, ako nekome prija, super. Uzela sam The Pink Stuff. Dakle, ovo je sprej. E sad, nisam sigurna da li sam ga u Liliju platila 400. Vidjela sam da je u DM-u 300. Nije neka velika razlika, ali eto, čisto da znate. Da li je ovo... Da, ovo je za kupatilo. Kaže, The Miracle Bedroom Foam. Pena u principu, mislila sam da je kao sprej, znači ovo je ipak pena. Ima 750 ml, da li je neko ovo probao, pasta je bila dobra, ali ja ipak čuvam da kad budem sredila kupatilo, renovirala, da tad krenem sa čišćenjem, da iskoristim ona sva profesionalna sredstva, treba će mi definitivno za kamenac što se tiče kabine, ili ti nije kabina, nećemo imati tuš kabinu, imat ćemo samo kaljeno staklo. A što se tiče ovoga, kažem, eto, uzela sam da probam, pa se nadam iskreno da će raditi. Dajte mi preporuku kako čistite, hajde da kažem, tuš kabinu, to će definitivno biti kao jedan prostor za tuširanje, ali sve će nam biti u ravni poda, pločice koje idu van kupatila nastavljaju se do kraja, znači u kupatilu ćemo na podu imati iste pločice bez ikakvog podignutog nivoa, takozvana walk-in kabina će biti. I treba mi nešto, Jelena u Americi ima fenomenalnu neku
ne znam šta je ono, neki džoger, ne, nešto sa čim riba taj dole, te pločice dole baš gde se tušira. I da li to postoji ovdje? Ne znam uopšte da li znate na šta mislim. Dakle, to nije klasičan brisko, nije sunđer, nije krpa, na nekom je, na nekoj drški je, i onda vi sa tim. Da li tako nešto ima kod nas, a da je baš eto namijenjeno za čišćenje kupatila, šta bi to značilo u prevodu, da dobro skine sve ostatke, eto možda i neke buđi, da se ne bi buđalo i tako dalje, molim vas, pišite mi ispod, bit ću vam prezahvalna, ili dajte neki predlog kako vi čistite to. I što ja mnogo volim da kupujem u Liliju? Ja mnogo u Liliju volim da kupujem naočare. Imala sam jedne, duša me boli što sam ih polomila, zaista, how convenient, imam i makaze ovdje ekstra. Polomila sam te naočare tako što su mi pale sa glave i tako, završile su svoju karijeru, ali sam ih obožavala. Ja ih možda čak nisam ni bacila, a možda i jesam, jer su se baš polomile, drška se slomila, nije se ono šraf da je samo otpao. Žali Bože, zaista mi je jako žao, i to su naočare koje su isto tako nešto bilo jeftino plaćene, ali ove su plaćene 470 dinara, dozvolite. Ja se znamo. Šalim se, naravno da se znamo. Nisam ni pretpostavljala da mogu tako jeftine da budu. Platila sam sve ovo na kasi, krenem i vidim onaj njihov rotirajući stand. Kaj da bacim pogled? Ja inače volim, mnogo volim skupe naočare, razlikuje se kvalitet od običnih, hajde da tako kažem, to jest brendirane naočare, i postoji razlog zašto su tako skupe, ali isto tako volim za svaki dan da imam evo nešto ovako od 500 dinara, 600, 1000, nije ni bitno, i imaju UV zaštitu što je super, 400, tako da sam uvek u potrazi za tako nekim, ne da mi neće biti žao kao što sam ih izgubila ili polomila, kažem, žao mi je za te izlilije koje sam slomila, a nosila sam ih pa par godina, ali kažem, volim da imam i jednu i drugu opciju. Ove deluju vrlo čvrsto i kvalitetno za te pare i trebaju mi definitivno ovako neke brownkaste. Mislila sam da će mi biti too much ovaj print, jer ja nisam ljubitelj printova, pogotovo ne leopard, tigar, šta već ima od tih životinja, nije mi to lepo, ja se nešto ne pronalazim u tome, što ne znači da nekad neću da kupim neki detalj, možda neku maramu, ili dobila sam neku pidžamu na poklon, osim pidžamu, ok, donji deo je tako taj leopard, ali ja se nešto ne pronalazim u tim životinskim printovima, i mislila sam kad budem stavila da će mi mnogo nekako to dolaziti do izražaja, međutim ne, prevladavaju ova stakla crna i milina. Šta mi je isto bitno, nemam veliku glavu, ovako, kad već pričamo, i vrlo često umiju naočare da mi budu velike ili ti široke, dakle da ovdje imam prostor, i kako pogledano dole, one su već došle do vrha nosa. Vrlo su čvrste, vrlo su stabilne i jako mi sviđa kako mi stoji, što je najbitnije, evo, štiti me i od lustera. Tako da, kako smo došli do toga da su 470 dinara, bile su cene od 900 i 1200 ili 300 dinara, gore je onako stajalo iznad njih, i ja kažem, možete mi provjeriti koliko su ove, da li su 900 ili 1200, 300, koliko već koštaju, i žena provjerava i kaže, ove su vam sa Lili karticom 470, bez Lili kartice 600 i nešto. Kažem, jeste sigurni? Da, kao to je, kao sad nešto, popust ili šta već, ruku. Pakujte, uzimam i to. Tako da, eto, ja uzeh naočare, ima razno raznih, ne znači da su sve po toliko para, evo sada prodaju ovi, ne prodaju nego skupljaju gvožđe staro, i sad će Beni da poludi ovdje, pošto on voli jako da im pravi štimung, onako da zavija i da laje. To je bilo to. Što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao i nadam se da vam je bio od koristi. Pišite mi slobodno preporuku za ribanje pločica ispod ili ti tu gdje se tuširate, ukoliko imate takav ulaz u prostor za tuširanje, i to je to, da, to bi mi onako jako značilo za informaciju. Ja sad odavde da se polako spremam,
da čekam Igora da dođe, da vidimo šta ćemo da ponesemo sutra. Ja sam već neki spisak napravila, treba da se popnem na tavan, da spustim kofer i torbu i kažem eto da se lagano pakujem. Baš se radujem i vidjet ćete već gdje ćemo odsesti, upoznaću vas sa svim tim, a do tada Instagram, tamo ću objavljivati storije i napravit ću neki reel ako budem stigla dok sam tamo, ako ne neke fotkice, tako da slobodno me zapratite i tamo jer ćemo se družiti definitivno sa Zlatibora. Ljubim vas mnogo, pretplatite se na kanal, lajkujte video ako vam se dopao i pišite eto ono što sam vas pitala ako imate neku preporuku. Do gledanja i provedite ostatak nedelje lepo, vidimo se, ćao!